про Майка наговорила, да крінем. Pa mene obično ljudi kada me pitaju čime se bavim, kad kažem pole dance, oni me pitaju, aha, ti si stripper. Pa ja sam rekao, meni je ovo bilo najizazovnije do sada, pa sam rešio da probam konačno i ovo, jer sam baš kao trenirao latino profesionalno i sve to, i nije mi bilo dovoljno za celo telo. U latinu rade samo noge, a ovde imate sklop svega i fleksibilnosti, i snage i opet tog akrobatskog trenutka na šipci koji u jako malom broju drugih sportova, možda u gimnastici, je prisutan. Upale, dosta oderotina, dosta modrica, u principu jako boli. Tako da bol, ako uspe bol da se pređe, posle toga sve lako. Pa mene obično ljudi kada me pitaju čima se bavim, kad kažem pole dance, oni me pitaju, aha, ti si stripper? Iako, ne ljudi, ja sam umetnik, tako da obično prvo to pomisle, da se bavim striptizom. I ako pole dance zaista ima delimično svoje poreklo u striptizu i u striptiz klubovima, to uopšte nije slučaj kod nas, zato što se ovde forsira uglavnom sportska, još malo sportske, onda još malo sportske i ponekad umetnička varijanta. Ja ih samo dovedem na trening da probaju i onda posle im brišem suze kada kažu da je previše teško i da previše boli. I onda više ne postavljaju pitanja.